pravo ledeno vreme, okovalo je Srbiju, pa tako i požrebački kraj. Kakva je situacija sa saobraćajem? To je nekako najbolji odgovor kad posetimo stanicu, autobusku stanicu požrebačkog Arivalitasa. Rade Kostadinović je danas dežurni ovde, dispečar. Gospodine Kostadinoviću, vetar i nanosi prave probleme. Pa prave probleme. Najveći problem u našoj opštini smo imali na putu Kop Drvno Kličevac Rečica, gde je zadnja informacija od pre 15 minuta imam da je probijen put, ali za sada još uvek ne obavljamo saobraćaj tamo. Mada vetar ponovo nanese, to je Ponovo stalni nanosi, posao. ali kažu da je smanjen materijal, sneg je smanjen, tako da se nadam da će do ponedeljka da očiste. I Na drugim pravcima u na drugim Požarevačkom kraju. pravcima nemamo zastoja, saobraćaju svi autobusi, Ali usporen. usporeno, normalno zbog smetova, još uvek ih ima pomalo. Jedini problem je autobus iz Beča koji je zaglavljen kod Bačke Topole, već noću su 12 sati, tako da su 12 sati putnici vozači na putu. Zadnja informacija od pre pola sata imam da će biti okrenuti na noćenju u Subotici da prespavaju, pa sutra ako mogu da se probiju da... Inače, toplo je putnicima za sada. Da, toplo je, autobus imaju grejanje, tako da nema problema što se tiče smrzavanja. Imaju Šta hrane i kažu to. vaši vozači koji voze po putevima požrebačkog kraja? Da li su očišćeni, imali problema tu, kolovozi, leda? Pa sem smetova malo leda ima, nema mnogo leda, uglavnom su smetove, ali su oni sad manji s obzirom da je košava već oduvala sve za Banat.